posle uspešno završene porodične nedelje i nedelje za parove, Skijališta Srbije pripremaju još jednu akciju, nedelju za žene, tačnije žensku nedelju, pa tim povodom Ana Jovanović sa nama u studiju. Dobro jutro, Ana, dobrodošla u naš jutarnji program. Moje prvi drago kad te vidim. Reci mi, šta je zapravo ženska nedelja? Ide nam 8. mart, pretpostavljam da se o tome radi. Tako je. Od 3. marta do 10. marta organizujemo svim ski centrima, Kopaonik, Stara planina i Tornik na Zlatiboru, žensku nedelju, sve pripadnice lepšeg pola, znači za sve dame, organizujemo popust od 15% na cenu ski karata, naravno zajedno sa našim partnerima, popust i na druge usluge kao što je smeštaj, ski renta i ski škola. Dakle, žene će uživati. Tako je. S obzirom da smo radili neke analize prethodnih godina, dosta je manji broj žena koje skijaju. Želimo da na ovaj način afirmišemo sve dame, da dođu, da probaju skijanje, da zavole taj sport i da se rekreiraju na snegu. Dobro, Ana, reci mi, šta ćemo, na primjer, ako neka dama poželi sa svojim suprugom da dođe ili možda devojka sa dečkom, da li to znači da će dečko platiti punu cenu smeštaja, a dama sa popustom, ili će tu da se napravi neki paket? To je bilo u nedelji za parove, ovo je sad samo posvećeno damama, da dođu sa drugaricama, da se provedu na planinama. Naravno, učinili smo još jedan onako dobar gest za dame. Imaće prvenstvo prolaza na žičarama, tako da neće čekati tamo gde bude bilo malo veći greda. Dakle, to će biti samo žensko društvo. Tako je. Uživanje za sve žene. Recite mi, šta vi još pripremate u skijalištima Srbije? Evo da kažem da svi ski centri rade punim kapacitetom, da je preko 85 cm utabanog snega na Kopaoniku, 60 cm na Torniku i na Staroj planini, sve žičare rade, staze odlično pripremljene, imali smo veliki broj gostiju na Kopaoniku za vreme sretenjskog praznika, više od 7000 skijaša u jednom danu je skijalo u našem ski centru, također rekordi posjećenosti su oboreni na ostale dve planine, zadovoljni smo sezonom, kako protiče i očekujemo da ćemo imati i ove godine skijanje za 1. maj. Znate kako, nekako su svi željni snega, s obzirom da on uopšte skoro nije padao u gradovima, iako je padao, odmah se povukao, taj snežni pokrivač se nije zadržavao, tako da verujem i da zbog toga imate veću posećenost na planinama, ako ni zbog čega drugog. Tako je, nema ga u gradu, što je na jednu stranu i dobro, ali ga zato ima dovoljno na planinama. Super je skijenje, zaista. Ana, reci mi, kakvi su utisci parova koji su bili, zatim porodica, što se tiče ove dve akcije koje su već prošle, dakle porodična nedelja i nedelja za parove, kakvi su njihovi utisci, šta oni kažu? Bila je odlično posjećeno, zaista, što se tiče porodične nedelje i nedelje za parove, veliko interesovanje, s obzirom da su popusti bili prilični, odnosno 15% popusta i za ski pas i za smeštaj, tako smo imali zaista veliko interesovanje i svi su zaista zadovoljni. Svi su zadovoljni, srećni, zadovoljni, sve sjajno. Reci mi, eto, da li možda planirate i nešto mnogo napred za letnju sezonu? Tako je, kao i prošle godine i ove godine imat ćemo letnju sezonu u našim centrima, pored biciklističkih staza, tubing staze na Torniku, imat ćemo i neke novine. To će biti zaista zanimljivo i na Kopaoniku i na Zlatiboru i na Staroj planini, ali to bih ostavila za početak. Kad dođe ova zima, kad dođe proleće, onda ćemo pričati o tim letnjim akcijama. Tako da kažem, hvala mnogo, Ana, što si došla i gostovala kod nas i mnogo sreće u daljem radu, pa nek se ovi sneg zadrži još, bit će vam od koristi. Tako, da, hvala. A mi nastavljamo dalje.